Najveći poklon od mog oca koji sam ja dobio je to što je verovao u mene. To je vrlo bitno. Jer mi mora da verujemo u tog našeg naslednika koji hoće. Da ga puštamo svesno da pogreši, da bi naučio. Ja sam grešio isto. Neće naučiti drugačije. Niko se nije rodio naučen.